Ja sam ponosan na svaki rezultat koji smo postigli. Ali opet kažem, da se vratimo 10 godina unazad od naselja gde je bilo sramota živeti, došli smo do nekog zavidnog nivoa. Ono što je poražavajuće, to je da sad imamo ulice, imamo igralište, imamo decu, osvetljene terene, ali su igrališta prazna. Apropo onoga što ste rekli. Da. Morat ćemo i tu da iznađemo neki način. Kako da isteramo decu napolje, kako da i mi pomognemo da neka to bude neki naš cilj u narednom periodu. Infrastrukturu smo rešili, bezbednost dece ćemo da rešimo. Ajde sada vidimo kako da nateramo tu decu da iskoriste ono što imaju. Tako je. To je sad neki moj primarni cilj. I na kraju, još jednom da pomenemo, vi ste predsednik mesne zajednice u ovom trenutku i za sve probleme vaše komšije mogu da vam se jave, je li tako? Pa, ajde da kažemo za sve probleme, ali jednostavno i narod nema naviku da neke probleme sam da reši. Znači, zna se da u ovom gradu rasvetu menja komunalac. I on će čovjek da prođe 2 km da me nađe, da mu kaže da mu ne radi sijalicu, umjesto da krene komunalac i da prijavi kvar. Jedan od problema. Znači, tako je. Mogu ljudi da se obrate meni, članovima Saveta mesne zajednice, da probamo da rešimo. Ja nikome nisam obećao da ćemo da rešimo problem. Ja obećam da ćemo da uradimo sve što možemo. Nikad nije sve do nas. Nemamo mi ni mašine, ni opremu, ni sredstva. Uvek zavisimo od nekog drugog. Ali, kažem opet, moraju ljudi i ljudi malo da nauče da neke probleme sami reše i pogotovo oni kritičari, ja često volim da kažem, u redu je, vidite problem, predložite mi rešenje. Da. Predložite mi rešenje. To je prvo. Drugo, kad kažem, ajde da se organizujemo da odradimo nešto. Teško je. Teško je naterati ljude da bilo šta volonterski odrade ili da ima. Postoje grupice svaka čast. Ali uglavnom, opet kažem, i naša svest je malo, za razliku od nekih prethodnih godina kad su postojale i radne akcije i organizacije i malo je otišlo u nekom drugom pravcu, ne znam zbog čega, ali ja se nadam da ćemo probati da promenimo to nekim dobrim primjerima. Da. Nekim dobrim primjerima. I na kraju samo mi još ovo recite, koliko često imate sastanke? U skladu sa potrebama ili imate... U skladu sa potrebama i, opet kažem, mi smo jedna velika razuđena mesna zajednica i uglavnom je to, uglavnom su to komunikacije sa ljudima iz određenih naselja. Znači, ako je problem koji se tiče naselja Rogoz, raspravlja se o problemu sa članovima saveta iz naselja Rogoz, ako je problem u naselju Nova Mala, razgovara se o tome, relativno lako se dolazi i do članova saveta iz Nove Male, meštani mogu lako da dođu do njih, lako mogu da dođu do mene, lako do... I opet kažem, nama je taj najveći problem su prostorije, tako da nemamo taj neki kontinuitet, nemamo tu neku obavezu, nemamo, ja kažem, i oni godišnji zborovi građana, koji su maltene i obavezni. Ako sam ja na prvom zboru imao pre 10 godina 100 ljudi, sledećem 60, tamo na sledećem nisam imao kvorum. Kajem, čemu mu tretirati ljude? Zovem moje ljude da izađu da bi imali kvorum, nema razloga. Ljudi, tu sam, možete da me nađete, nađite člana saveta, vidite, sve smo rešili. Imam dobre saradnike, stvarno imam dobre saradnike i rešili smo gomilu problema. Rešili smo dosta infrastrukturni plan, ja pitali ste malo, nisam odgovorio. Prosto ne mogu da se setim za 10 godina, ali bilo je tu nekih krupnih projekata. Pre nekoliko godina odrađeno kompletno naselje Kavak, koje je od jednog neuglednog naselja postalo jedno naselje gde vredi živjeti, gde su cene nekretnina skočile duplo. Saradnja sa mesnim zajednicama, sa romskim naseljem, sa mesnom zajednicom Rasadnik i sa Sikom iz presenskog naselja smo pa predno 7-8 godina zajedno pokrenuli projekat od starog do novog groblja, izrada trotoara i pešove staze. I to je odrađeno. To je isto jedan bio veliki i mučan projekat.
to što se konstantno rade ulice, kanali, to je sve, ali opet kažem, igrališta su nam u zavidnom stanju. Teško je sada setiti se, ali opet kažem, svaki je projekat bio za pohvalu, ali postoje i trenuci koji razočaraju. To je opet, kad kažem, kad se borite za neke trotoare, a sad su neprohodni za majke sa kolicima, kad napravite oglasne table, onda prođu klinci za jednu noć, sve polome, kad se potrudite da dobijete jedno igralište po svetskim standardima sa rasvetom, a uveče nema dece, ali vidjet ćemo da promenimo te neke stvari.